pored svega što novih finansijskih obaveza i novih, jel te, poteškoća koje zadajete životima građana Srbije, vi ovde u članu 132 uvodite i određene kazne. E sad, pogledajte visinu tih kazni. Od 5.000 do 150.000 dinara će se kazniti vlasnik posebnog dela, što je izuzetno, izuzetno visoka novčana kazna i ne vidim opravdanje za jednu takvu nameru zakonodavca, tako da smatramo da to treba zameniti znatno blažim kaznama. Jer ako želite toliko već da kažnjavate ljude, da li se iza toga krije namera da vi njima oduzmete njihove stanove? Pazite, ako imate već razne obaveze koje ste stavili, pa ste ih kreditno zadužili, pa još na kraju ste ih i negde kaznili, ko će to da plati, gospoda? Znači, ko će da vam plati od 5 do 150.000 dinara? Znači, to je zaista izuzetno, izuzetno visoka kazna. Mislim da bi bilo realnije i uvažavalo bi finansijske mogućnosti građana Srbije da te kazne budu manje. Takođe, da se kazne koje su propisane od 500.000 do 2 miliona dinara zamene sa 50.000 do milion dinara, znači za stambene zajednice. Ja mislim da je, ja se iskreno nadam da cilj ovih kazni nije da se neko ostavi bez imovine, jer šta ćemo onda sa ljudima kojima smo sve oduzeli, nemaju sredstava za egzistenciju, na kraju su izgubili mesto stanovanja i kućemo s njima. To je onda dodatni teret i trošak za državu samim tim, tako da prosto se nadam da namera zakonodavca nije bila da nas potpuno, ajde kažem, opljačka i osiromaši, jer kako drugačije? Kako drugačije da tumačite, znači, tolike kazne na jedan ovakav zakon? Pa pobogu ljudi, ja opet ponavljam, sve bi bilo sređeno u našim zgradama i ljudi bi ulagali novčana sredstva, izdvajali bi novčana sredstva i mi bi imali energetski efikasne zgrade, pa svi bi imali koristi toga da ljudi to sebi mogu da priušte. E sad, pošto to ne mogu da priušte, ajde da ih kažnjavamo. Ajde da ih kaznimo zato što su siromašni. Da li je to vaša namera? Znači, nemate sredstava, nemate posao, e, fino, sad će još i država da vas kazni zbog toga.